Pripremio sam uskršnji kruh i iskoristit ću da tijesto nadođe. Zatvorili smo krug i dobio sam još jedan izvor toplinske energije. Palim indukcijsku ploču na 160 stupnjeva. Tijesto je nadošlo, vrijeme je da ga stavim peći. Iskoristit ćemo cepterovu tavu. Malo ćemo ga zarezati. I ovako pripremljen uskršnji kruh stavljam u pećnicu. Kruh je predivno pečen, izvadit ću ga na tanjur. Kruh je spreman, stavit ću ga na uskršnji stol.